Odlično. Iako vas ima jako malo, svima sam vam veoma zahvalan što mi potpomažete u ovom begu iz svakodnevnog matriksa u kome živimo. Hvala vam od srca. Kakvo nebo, a? Ćao, dobrodošli u još jednu terapiju Pacigo, drugari. Danas malo promjena u sistemu. Nedostale su mi ove uveče vožnje, veče, kako god. Jesam vozio noću zimi, ali nije to isto kad se smrzavaš i kada ti je u stvari prijatno da se voziš. Nemam više brzine, ja ne znam gdje ću. Muziku da dođem do misli. I što nema uličnog osvjetljenja, pa divno. Vozimo se onako bez cilja, lagano. Možda negdje na par mesta stanemo, ofotkamo malo motor. Uživamo, krstarimo. Došao sam, imam par videa u pipeline-u koje nisam još uvijek objavljivo nigde. Negdje mi fali ovo, negdje fali ono. Imam dosta toga u planu. Čak sam otvorio par mailova vezanih za saradnju, poslao par mailova vezanih za saradnju, da se razumemo, mi kao Beograd, kao Srbija smo jako malo tržište i ono što može da i dobijete kao neki benefit jeste da vam neko da motor na neku recenziju, da vam da neku opremu na recenziju, da vam da neki affiliate code, popust, i to je, ja mislim, jedino što i možete vidjeti kao zarade. Ljudi koji rade ovo 10 i kusur godina su daleko od onoga na čemu su sada neki strani motokanali, tako da jednostavno mi je ovo u Srbiji, da kažeš, motociklizam kao takav je neka niša, što jednostavno manje se ljudi zanimaju za motore i tako dalje, a samim tim i tržište nam je malo, znači potražnja motocikala nam je mala, modeli koji su rasprostranjeni na primjer u Sloveniji, u
verovatno Hrvatskoj, Španiji, da ne pričam i tako dalje, koje je ogromno tržište za motore. Ti neki modeli nikad neće ni doći kod nas, znači to mora da se gađa neki uvoz ili tako dalje, ono što bi ja jeste neki kineski inline 4 koji neće, ja mislim, niko uvesti jednostavno kod nas. Tako da znam koliko sam želeo da uopšte vozim motor, koliko sam želeo da vozim ovu 125-icu, tako da blest sam i sa onim što imam, znači hvala Bogu na onome što imam, tako da treba u tome uživati, ceniti. Mislim da je to suština svega. Ova 3, koliko ima ovih talasa, ovo je nevjerovatno. Znači, nevjerovatno. Nama ne trebaju ležići u gradu, mi imamo dovoljno rupa, šahta i svega ostalog da poginemo po tome, tako da Tako da definitivno ću gledati isto da uvedem svašta nešto, više ću planirati videa nego što ću samo ovako ići. Jednostavno ja mislim to ti stvara dodatni pritisak da ti kao izbaciš nešto što na kraju krajeva i nije to kvaliteta koji hoćeš. Jednostavno moj život, ja radim klasika za robovlasnika, radim od 9 do 5, od 8 do 4, od 7 do 3, kako god da uzmeš. Imamo tu neko klizno radno vreme, niko ne pita, to što je super, ali opet robija, klasika. Tako da nakon toga stiže obaveze ovako, životne, i onda na kraju ovo snimanje. I onda onako kreneš uveče da edituješ za sutra dan, žuriš, praviš greške, praviš sve i svašta, umjesto da se opustiš i da uživaš zapravo u tom procesu. Forsiraš nešto što na kraju ni samom tebi se ne sviđa, a naravno ni drugima, tako? Tako da definitivno ću pokušati da se usredim na neke dane kada ću da izbacujem sadržaj dugačkog formata, pričam, nevezano znači za TikTok i za Instagram, već samo za ovaj long format na YouTube-u. Gledat ću da to bude otprilike, ne znam, ponedeljak, četvrtak ili sreda i jedan dan vikenda, da se tu iskombinuje svašta nešto što se snimilo. Bukvalno imam gomilu ideja, ali treba sve to realizovati, treba prvo otići snimiti, i onda na kraju krajeva treba to sve spakovati u jednu onako celinu, da kažem. Štelovao sam nešto ovu žicu Kvačila, sajlu Kvačila, ali šta mi se dešava sada, previše daleko gore hvata u odnosu na ono što sam navikao, pa mi je muscle memory malo otišao u dođevala, pa malo onako nezgodnije mi je za puštanje, ali bože moj, navići se ponovo. Ono što sam primetio jeste da mi je ručica bila onako baš labava, i onda kad sam zategao sajlu, ona je postala onako opet tvrda, ali je promenila položaj, tako da moram to nekako da vidim da finije naštelujem, da mi bude baš po PS-u, ili da se zameni ta sajla. Scream baby, scream. Sviđa mi se ovaj zvuk koji ovaj motor ima, sve više i više mi postaje onako prirasta mi za srce, iako se nekad ne čuje toliko dobro na kameri.
verujte mi, on ima neki zvuk, te neke ono indukcije, airboxa, ima onako fin neki zvuk te indukcije. I auspuh kao auspuh, uopšte tu ništa ne bi trebalo da se dira. Ono što jeste možda problem, što možda nije toliko glasan pa te ljudi manje čuju, ali mislim da je dovoljno glasan. Se ne čuje lepo na snimku svakako. A šta sam htio da kažem? Oh, beautiful, možemo kad tamo pa da vidimo, ne, ićemo do dole. Ne znam da ste malo pre primetili da kažemo kočenje kod kružnog toka. To vam je bila zadnja prednja, lagano. Znači vidim dosta momaka i kolega, devojaka koji zadnju kočnicu kao uopšte ne stiskaju, kao da je to neka kazna. Prosto ne znam ko ih je tako učio. Mada ja serem, jebi ga, autoškola, ništa ne naučiš realno. Ni counter steering, ni kako se skreće u malim brzinama, položaj tela. Ja koliko se sećam, ja kad sam polagao nije bilo ni osmice. Bolje tu dobiješ kao negativan poen nego da mi slomite motori, onda niko od nas nije radio osmicu. Haos je to sa autoškolom. Niko gledam ljude zamalo da se zakucaju, vidiš ga prednju je isforsirao i to je to to mi se ne sviđa, što u prvoj kad odvajam kvačilo preveliki mi je lup. To ćemo da naštimujemo sad. Da imamo šta ovdje možemo da uradimo. Tako da imamo u planu to malo, znači da kažemo krenemo fotografije, u planu mi je da uzmem dron, pa bi onda posjetio raznorazne lokacije u Beogradu, 360 plus dron, da se tu navežbam i onda kad se tu navežbam onda bi krenuo možda neko mini putovanje, možda neko kampovanje, što da ne, znači Aranđelovac, tamo da se zavučem u blato, da vidimo da li Zorća može da pređe preko svega onoga, mislim da može. Jer nisam lik koji brutalno braćo i ostalo, jednostavno nisam takav. Možda zato što sam malo stariji i onda to je to. Ovdje treba doći danju kada ima lepog svetla da se ovo slika.
taj neki skrim na tim visokim obrtajima. Nije toliko loše za 125 kubika, mislim Momirova Aprilia 125, da kažem 125R motor, šta god, je toliko ugušen, znači njemu je cevovo licno, a sve ostalo oko toga je oklop i katalizator. Znači totalno ubijen motor, kapiram da i on može da se čuje mnogo bolje, ali totalno ubijen sa euro normama. I ovaj kad se restriktuje samo cev i onaj lonac, on puca, ali puca zato što zbog tih ekoloških normi oni su morali da stave vjerovatno takav mikšer da nadoknade ono što su htjeli. Znači vjerovatno ima previše goriva i onda kad se skine taj katalizator, kad se stavi samo cev, on vraća kusur, a to onda opet možda nije toliko dobro ni za kompresiju, nije toliko dobro ni za motor sam po sebi, ko zna koliko on može da traje kao takav, a da se ponovo ne remapira. A koliko znam, koliko sam upućen, skoro niko ne radi remap 125-ica, jednostavno neće se baviti ljudi time i to je to. Tako da definitivno idem ka tome da se prebacim na drugi motor, ali će biti mali skok. Imam nešto u planu, možda bude uskoro, možda ne, možda sljedeće godine. Svakako 125-ica ostaje, a mali upgrade, neću odavati koji je motor u pitanju, šta mi je u planu, ali those who know, know. Da, ovdje me zeza ovo kvačilo. Sad ovdje treba naći mjesto za fotku. Odlično. Ovdje ću napraviti pauzu, pošto će video fajl biti prevelik, da ispušim jednu cigaru, da izuživam ovdje. Prali ulici izgleda. To bi bilo to za večeras, narode. Uživajte u lepom vremenu, mada nam ide neka kišica u sredu. Bože moj, sve je to za ljude, tako da čujemo se i vidimo se. Da, napravio sam Discord kanal koji još uvijek ne reklamiram, držim ga za neku ekipu koja mi se tu javila s Instagrama i tako ostalo, da se dogovaramo za vožnju.
kada ga bude malo napravio da ima odvojene kanale i tako dalje, da ima sve ono što treba da ima, pošto je nov server, onda ću to publikovati, pa ćete imati link da se i vi priključite, svi koji gledate ovaj sadržaj. Iako vas ima jako malo, svima sam vam veoma, veoma zahvalan što mi potpomažete u ovom begu iz svakodnevnog Matrixa u kome živimo. Hvala vam od srca. Vidimo se. Ćao.